Dobar dan. Ja sam Marica Popović, takozvana. Dugogodišnja članica Narodnog pozorišta u Beogradu. Igrala sam na filmu, na televiziji, vrlo često na radiju. Čak sad i kao penzionisena ponekad se neko seti da me pozove. Mada je sad bila jedna pauza od 6 meseci, tako da sam se zaželela glumace i glumačke ekipe. I sad nešto moram da vam kažem. To je fatalno. Kad god ja napravim neki plan, uvek mi nešto drugčije ispadne sutrašnji dan. Evo tako i danas. Iznenadili su me se, svi sam drugčije trebala da počnem dan, međutim, izgleda da treba nešto da se snima o mom životu ili jedan dan o meni. Uopšte još ne znam ovog momenta šta će da bude. I šta će, jel ću svirati, pevati, govoriti. To je nešto sasvim novo za mene. Obično kad nešto radim, imam ili napisano ili naučim. Sad ja ovog momenta ni sama ne znam šta od mene traži. Vidjet ćemo. Loptu. Ajde. Čekaj, još jedan. Drži. E pa... E ti si... Odi ti. Odi ti. Ko će sad uvijek? Ajde. Buki. Ajde. Vrukaš me. Ho ljude, učiš ja duvati mjesto tebe. E, tako. To je takozvana penzionerska fizkultura, ali šta mi vredi? Ti bi bareš jedno 10 kila osvojim. Ajde! Odilara! Nemoj da me brukaš, nego vataj lepo. E, tako sad ti. Dobro, dobit ćeš šećer. Ajde još jedan, ajde moj. Ajde, to je dobro za mene da se saginjem. Ajde! Tako, vidiš? Ajde, još jedan put pa gotovo. Ajde, Mariki. Dobro, položili smo ispit. 1938. godine došla je na naš sajam holandska televizija Philips. To je bila i prva televizija u Jugoslaviji. Eto, ja sam imala tu sreću da budem spikerka, prema tome ja sam prva spikerka u Jugoslaviji, televizijska. Kolega iz pozorišta, Viktor Starčić, je bio prema tome prvi spiker, ali ako vi to njemu pomenete, on će da odbije. On kaže, ja sam tu slavu ustupio Marici. To, i tako dalje. E sad da vam kažem još nešto u vezi sa televizijom. Od tih honorara koji nisu bili mali, htjela sam da kupim nešto da mi ostane kao trajna uspomena. I evo šta sam kupila. I to baš na sajmu. Ove borove što vidite, oni su bili 38. godine mali, donela se i taksijem. A ova jela, ona je bila, šta da vam kažem, tako kolika. I sad pogledajte koliki su borovi i kolika je jela. Eto vidite, ovo je jedina velika, uopšte jedina soba na donjem spratu, takozvana gostinska soba. Ali ja nju najmanje volim, ne znam zašto. E pa, eto, tu smo zidali i uselili su 38. godinu, ali ja sam tako bila uvijek zauzeta da sam nekad propuštala i proleće i sunce i sve, uvijek na probam. Mislim sam, pa valjda ću u starosti da uživam onim baštama i sve to, došla je ta starost, eto ja uživam. Zbilja uživam, moram da kažem, ja volim moju starost, sam zaljubljena u moju starost, moj način života u starosti. A onda ovdje je, pa ovaj ćošak gdje je klavir još nekako volim. Tu je moja sestričina kad je bila mala. Uopšte klavir za mene nekako predstavlja neko živo biće. Ne mogu da vam kažem da li me razveseli, rastuži. Uglavnom, klavir uopšte za mene nije ovako drvo, nameštaj, nego to je nešto, ne mogu ni da objasnim šta je. Kad je bilo bombardovanje, ja sam kazala neka sve propadne, neka mi ostane samo klavir, pa ću spavati pod klavirom, uglavnom samo klavir, da mi ostane izbilja, ostalo je više nego klavir, to je sudbina, jel te? A ne znam šta bi vam još rekla za ovu sobu. Ne. Kad ima gostiju, ona je lepša, a kad nema gostiju, nešto mi... Znam što zimi, kad ne ložim, ličim na neku grobnicu, lepo je, pravo da vam kažem. Još onih 8 mjeseci od proleća do jeseni, kad dođu gosti, tako, ne liči mi, onda je lepo, ali zimi nikako, bežim odavde, kao da nemam. Zaboravim uopšte da imam ovaj deo. I zato mi u proleće poslije dođe nešto kao da je novo, kao poklonjeno, kao na lutrije, tako. Onda iznosi ručne rade i zaželim se raznih nekih sitnica.
ali nisam do kraja zavolela ovu prostoriju. Ne mogu da objasnim sebi zašto. Ne znam. Eto vidite, ovaj portret je jako voleo moj muž. Moj pokojni muž je jako voleo ovaj portret zato što prvo sam imala jednu fotografiju sa ovom istom maramom. To je u stvari fotografija moje, ja mislim da sam vam pokazala, ću vam pokazati iz Kvadratura kruga od Katajeva. Ja sam igrala ulogu Ljudmiločke. Njemu se prvo dopala ta fotografija i onda je došla na ideju da se ovaj moj portret moj napravi. Ja ga lično ne volim mnogo, ne znam zašto, ali on ga je voleo. I sad kad njega nema, meni je ta slika draga. Ta stoji obično više klavira. Vrlo je teško glumcu da ovako iz jedne uloge uzme samo jedan deo, bez maske, bez kostima, bez rekvizite. Ali ja ću ipak pokušati da vam jedan mali deo moje uloge dočaram, koju sam jako volela. To je jedna karakterna uloga iz Agonije od Krleže. To je emigrantkinja Madeleine Petrovna. Ja mislim da ne treba ništa da vam kažem, nego da malo pokušam da vam pokažem. Лора Михайловна, голубушка моя дорогая. Ой, Герберслойтне, ну как гости, бегите, синим, дорогой Герберслойтне, так долго не сам видела вас, альзо, и не черни ты. Знаете, мы некую вечер в нашем русском серклуше принцесс Володарская, говорили с мот вам, я была только индискретна, я показывала вам вашу фотографию, Гали, Арнсьер Млайгарда, Вайсер Бифо, Понсороптер Лакс, вы дивились, это был успех, но какой успех! Сиксе инкроябл! Свидивилися ваши фигуры! А сама принцесса Володарская изъявила пред всеми, да она так долго-долго не видела так фигуры. А вы знаете, эксквизитный укус русских дворских кругов. Но, дорогой барон, простите, извините, что я отняла сам от ваших скупоценных времена. Но то от симпатии, что так долго не видела вас, барон. Но, дорогая Лара Михайловна, Энди, гутинах, голубушка моя, гутинах. До свидания. Za mene je gluma, uopšte pozorište, umetnost, to gde sam sebe izražavala, jer imam i drugi talenat, ja sam dobro i karikature, sam mogla budem i dobar vajar i sve. I sve dok sam bila aktivna, to je za mene značilo, ne znam, neko pražnjenje se. Ja, na primjer, vrlo sam teško podnosila godišnje odmore. Ja sam jedva čekala prođe godišnji odmor. Sreća moja što kad sam otišla u penziju, još sam uvijek radila i honorarno i radio i ovo, ono, jer čim sam imala jednu pauzu 3 mjeseca da nisam videla glumci, nisam radila, ja sam se osjećala grozno. Tako da sam jednom komšiji koji mi je kazao, kako je Marice, sam kazala, mante, penzija to je robija. A on je kazao, gore nego robije, jer na robiji čovjek ima neku perspektivu, želi da izađe i sve, ja kažem, tačno ste rekli. E vidite, tek sam se možda sad smirila i svejedno mi, da li će da me neko zove, da ću da gledam, slušam koncerte, volim sad da sam publika, ne želim više. I tek sam se sad smirila ili sam uticala na samu sebe da se smirim. Inače, to je bilo meni kao riba bez vode. Ja ne pamtim sebe da sam bila bez posla. 15. godine ja, balet, bina, gimnazija, koncerti, Mozartova fantazija, sutradan baletski koncert, posle u drami. Tako da ja, za mene je najteže kad nemam ništa. Ali ja sam uticala na sebe da nađem lepote u drugim stvarima i tako mislim da sad sebe pronalazim i spremam za onu pravu starost. Tako da mi neće sad više u buduće padati teško moja penzija. Evo vidite, ovo je moja prva fascikla, to su počeci.
I sad kad bi vam donela sve fascikle koje imam, do današnjeg dana sa isječcima iz novina i tako dalje, to bi sigurno bilo najmanje, valjda ovoliko bi, možda i više. A pored toga još imam ovako razne koverte sa raznim ilustracijama, sa delovima ilustracija, isto vrlo starog datuma. Ja sam sad slučajno uzela ovo, može biti, možda će vam ipak ovo biti interesantno, a možda je, možda baš nisam uzela ono što je interesant, jer sad ne znam šta da radim, šta da vam pokažem. Ne znam što je, a evo ovo, evo ovo je baš, ovo je meni interesantno. Ovo je jedan stari plakat iz 1924. godine, kad je Narodno pozorište gostovalo u Zagrebu, a manje od godinu dana pre toga je bila ta premijera Neverovatnog cilindera, moja prva uloga. Dakle, to je plakat iz Zagreba, tu postoje i kritike zagrebačke, a sad sam ponovo u istom pozorištu, na istoj pozornici, gostovala već kao penzionisan člana, gost Narodnog pozorišta, sad ove godine 13. aprila uveče, Port Royal od Monterlana, tada još nije umro, sad već pokojno Monterlana. I eto, to je plakat od ove godine iz pozorišta zagrebačkog. Eto, to ću sad da spojim, ovaj stari i ovaj. Svi mi počinjemo isto, prvo tehnički deo. Pozovu nas na probu, daju nam ove, ili ukoričene, ove, kao neka knjiga, uloga, ceo delo. I onda sad tu počinje skraćivanje, ispravljanje teksta, to je ta tehnička strana. Ali kad već bude to gotovo i kad idem na one probe, kad se već počne da radi scena po scena, da nam objašnjavaju jel te, analizu teksta, karaktera i tako, onda ja kupim jednu svesku i ja kod kuće prepišem na moj način svaku ulogu i posimam svoje neke znake, upotrebljam mnogo muzičke znake. Imam još tamo neke svoje cake koje sam ja sama izmislila i ja ih razumem, niko ih ne bi razumeo. Ili recimo ako tu treba neka psihološka pauza ili nešto, neka promjena bez teksta, ja tu napravim jedan znak, onu koronu, ja poslije s druge strane sveske upisujem ono što se ne, što publika ne čuje, ali upisujem, poslije to i ne gledam, zapamtim. To je čitava jedna studija moja, bez obzira na reditelja. Nekad s druge strane isfantaziram ja nešto, a reditelj ako ne da pristanak i blagoslov na to, prvo mi kaže, dokažite mi logičnost toga što ste vi sami to sebi režirali to. Ako uspijem da dokažem, kaže, pa vidjet ćemo kad se to na probi vidi. A ako kaže, ne, to ste vi fantazirali, ja volim da fantaziram mnogo u mojim ulogama, onda on meni to vrati u korito. Ja sam ko neka reka koja za vreme proba izlije se iz korita, reditelj vrati. To doktor Klein je to vrlo dobro znao. On je već dosta na jedan znak, nije morao reći, ja razumem. Tako ja sam strašno voljela, kad već uđem u ulogu, ne volim one probe, u tehnički deo i to, ali kad se već uđe, kad treba da pređemo na pozornicu, kad već taj tekst ostavljam, kad ja već naučim, čak nekad ne smijem da pokažem pred svima da ja već znam tekst na pamet, ali kad već to postane moje, onda sam u stanju, još dok sam vozila bicikl, da produžim poslije probe, da zaustavim ceo saobraćaj kod autokomade sam zaustavila. Kad je došao na milicijer pa kaže, pa čujete šta vi radite? Pa pogledajte šta ste napravili. A ja kažem, ja? Ja sam imala suzne oči. Šta vam je? Ne, ja ne mogu da vam objasnim. A ja sam u stvari, dopalo mi se nešto što sam imala prave suze na pozornici, pa ja sam preživljavala taj moment kod autokomande na biciklu. Možete misliti. Mi smo bili vatreni filmofili. Imali smo u baraci tu u sadašnjoj ulici Proletarskih brigada, onda se zvala Krunska, neku baraku. I onda smo izlepili sve strane časopise, glumce. Mi smo bili formalno poludeli. Danas su to svi ljudi, inženjeri, doktori. A tada smo bili, kako da vam kažem, entuzijasti. I mi smo teli, Brana Ćosić je napisao, pokojni Brana Ćosić, scenario, zvao se Kačac i u Topčideru ili Budi bok s nama. Budi bok s nama pod naslov. I sad mi smo ustali svi, zakupili smo ceo tramvaj, rano ujutru u 5 sati i kamere i sve uobražavali smo. Čak smo ponili ono, kao znate, kad snimaju ono u pustinji, ono što se kroz ono govori i tako. Svi smo mislili da smo već hollywoodski. I otišli smo u Topčider jako rano. Prvi tramvaj koji je išao u Topčider. I kad smo počeli da snimamo, mi nismo obavestili
policiju ili da neko zna da to nisu pravi kačaci. Jer neki su se čak uvukli u kačak, jer su mogli samo ovako da probaju. Nego čak. I tako da se posle napravio čitav nesporazum. Naš je tramvajđija znao, ali kad se drugi neki tramvajđija otišao i vraćao se, a baš smo tu pored pruge tramvajske snimali, to je bilo smejurija, to se umešala policija, da mi dokažemo da nismo, da nije to stvarno, da je to da nešto izvodimo i tako dalje. To je posle novine pisale o tome, smeo se ceo svet. Međutim, naš budžet filmski je bio toliki, mi tako oduševljeni smo oko 11 sati ogladnili, otišli smo u Topčižersku restoraciju, pojeli ceo budžet, ostali tako do 2 sata i mislili smo da će ti članci da utiču, da će se naći neki mecena, ali nažalost nikakav se mecena nije našao. Pa vidite, izgleda da svi glumci u svetu, i mladi i stari, i to je bivalo i bivaće, ne može odmah posle predstave, posle jedne odigrane uloge, onako da idu akademske kuće, sad pa da pogledaju na sat, pa da hengu, pa da spavaju i to. Ne, mi uvek moramo jedan deo onako za svoju dušu, što kažu. Ili da siđeš u pozorišni bife, ili pre rata da svratimo oko nekog mladog Arapina, ili kod dva Jelena, ili kod tri Šešira, ili negde da se još malo posedi, da se ti nervi, to napeto što si dao sve pred publikom, da nekako sad se polako stišeš, da se vratiš sam sebi u svoj privatan život i tako. Mene to i danas drži, zato ja tako noćno mogu da spavam odmah. Ne mogu čak ni da večeram ono pravo normalno vreme kad ceo komšiluk večerava. Neko, sve nekako mi se čini kad se svrši televizija, imam iluziju kao da sam se došla s predstave, pa sad nešto, neko voće, nešto. Nekako sam baš uvijek oko ponoći gladna. Kad veštice šetaju, eto, onda se ja gladna. Onda se ja šetam kao veštica s nekim sendvičem oko kuće. S kućićima, naravno. A za njih čuvam po neku kosku za taj moment. Onda, kad sam bila mlada devojka, partneri su mi se udvarali. Pre nego što počne proba, u pauzi. Pa onda, ajde beži ti, ja sam počela prvi, Marice, se udvaram i tako nešto. Ali nekako, čudno je kad sam se udala, imala sam više udvarača. Mislim, na glumce, na partnere. Pa sad, u svojoj mladosti sam jedan put bila zaljubljena u jednog glumca. To je potrajalo, ali znate kako mladost raspršilo se. Život teče dalje, sudbine, jedan na drugu. I na kraju kraja oni ostaju dalje moj partner, jeli sad, dobro to. To je mladost, ludost. Onda nečega se sećam onih najstarijih mojih kolega, kad sam ja počinjela, dugo sam s njim igrala, recimo kao što su Pera Dobrinović, Čike Ilija Stanojević, Ginić nam je režirao. Baš kad pominjem Stanojevića Iliju, on nikako nije dao da se meni mladi partneri udvaraju. Ono kaže, bežite vi, ja nju čuvam, bežite, deco, da. A jedan put se nešto smešno desilo, kad sam ja igrala Ljubicu u Džidi. Diti, imam jednu sliku, veliku boju, to sam sabrala da vam pokažem. Onda sam, nisam nikad dotle imala opanke na nogama. I kad je došao već pred one probe, kad treba kostim da oblačimo, ja sam se obukla kao za džokej klub ili autoklub, neka čajanka je bila, a posle podne je bila još neka proba u vezi te premijere. I došao i Predić, došli svi iznenada onako. I vidite, ja neki mali optiran, ja na glavi Šešir, one haljine s jednim krajem. Ja sam se obukla kao za igranku visoke štikle. A mi kažu, pa kako ćete vi sad na ovim probama da naučite da je to opanke? Ste imali opanke? Rekao, ne. Doneste brže za Marice jedne opanke. Na celu tu moju toaletu, na kojoj sam ja bila ponosna, obuho će mi i čarape i opanke. I stvarno, kad sam počela govorim tekst, ja sam govorila tekst, meni su suze išle iz oči. Oni su se toliko smejali. Jer ja sam onda kazala upravniče, pa vi ste mene angažovali za salon. Tako ste vi govorili mom tati, mami, da vam treba jedna salonska glumica, da vam fali jedna salonska glumica. Pa što mi onda dajete da igram seljanku? Ja sam bila strašno protiv te uloga. Ali na kraju krajeva sam ja ipak naučila da idem u opanci, jer na kraju kada svi smo mi ranije i dosni izišli iz opanaka. Prvo, nije mi trebalo, vjerovatno atavizam. I sad ne znam šta bi vam još rekla mojim ulogama. Eto, vidite, igrala sam i u tom narodnom repertoaru. Posle sam igrala i Jucu, u Pop Čiri, Pop Spiri. Uvijek sam se nešto bunila protiv tih uloga. Uvijek sam što je kao samo salon. A posle sam toliko zavolala te moje karakterne uloge. I uopšte sam, ja smatram da se ja samo glumica za karakterne uloge. Najmanje sam volela neke ljubavne uloge. Ja, kad su me sad naterali ono,
u Don Juanu, kad je ona Belgijanka napisala, zavrlo sam kako se zove onaj komad. Igrala sam sad posle rata tu ljubavnicu u Don Juanu. Pa niti sam ja volela moje ljubavnice, niti moj Don Juan voleo svoju ulogu. To je bio Vasa Pantelić. Eto, vi ste čuli od mene izvesne uloge koje sam volela. Eto, to je jedna uloga koju nisam volela. Sve što se tiče ovoga što danas čitam, možda to tada nije bila moda ovo da dobijaju, ne znam, gomilu pisama, pevači, glumci, to verovatno i onda bilo toga. Ali je, verujte mi, ja sam baš bila i lepa, kažu, i mlada, ali ja nisam uopšte ni jedno ljubavno pismo dobila. Ni jedno, ni bez potpisa, ni s potpisom. Dobila sam od neke šiparica iz Kraljeva, iz Beograda, da me mole neku fotografiju. I to, čini mi se, ne u onoj mladosti moje, to sam dobila. Najviše sam takvi pisam da me mole za fotografiju dobila kad se snimala ministarka. Aj, baš nisam imala onda fotografiju, ni Bože. I dobijala sam cveće, to jeste, ali više kao udata žena, od naših prijatelja. Tu su sve bili bračni parovi, pa sad dođu na premijeru. Pa skoro svaki bračni par smatra da ja pošle neku korpicu ili buket. I sad u moru tih korpici, tog cveća, dobila sam jednu božanstvenu korpu, ali ne piše od koga je. I unutra jedan parfem, baš onaj koji sam ja obožavala. Kako je to neko doznao, ne znam. I pošlo smo mi posle te premijere sa tim našim prijateljima, izišli na večeru kod dva Jelena, bila je neka prolećna sezona, bilo je lepo, sve bilo. Ja sam sve vreme, iako sam ogladala posle premijere, stalno nešto gledala one podozirane muževe. Nisam, htjela sam da nekako po nekom malom migu, po nekom znaku, da vidim, mora da je neko od njih poslao tu tako tajanstvenu korpu. Pa, ostao je uži izbor da sam na dva sumnjala. Nisam mogla da budem sigurna. Na kraju krajeva pustila sam vremenu pa se javio telefonom taj čije cveće. I tako dalje, i tako dalje. Mirna budi. Sad ću nešto da sviram iz mog mladalačkog repertuara. Grig. Samoća. Gde ti je Vuki, a? Ajde da tražimo Vuki. Ajde. Gde ti je Vuki? Gde je tvoj Vuki, a? Ajde, idi traži Vuki. Idi zove Vuki, a? Eto. Molim. Evo odmah. Ma nemoj. Evo odmah dolazim. Baš divno.